Jedna neugodna ekipa Užica, pobedili smo ih i na njihovom terenu. Došli su ovde rasterećeno, nemaju nikakav imperativ i ova utakmica im je malte ne značila ništa. I odigrali smo malo stegnuto u prvom poluvremenu, malo lošije odbranu smo odigrali, ali u drugom poluvremenu, na kraju, pred kraj treće četvrtine i početak četvrte, smo malo stegli odbranu i prelomili na kraju veliki broj poena, ali mislim da je bilo lepo za gledanje. Zahvalio bih se pre svega publici, pošto nam je ovo poslednja utakmica na domaćem terenu, koja nas je pratila čitave sezone i dolazila u velikom broju. Bila naš šesti igrač. Jedna uspešna sezona za košarkaški klub Pirot. Mislim da niko nije očekivao da ćemo mi na kraju imati 16-9, koliko imamo sad. Ima još jedno kolo, idemo na pobedu i tamo, pa da vidimo da završimo uspešnu sezonu.